Dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli i radujem se što mogu da vam prikažem da je Biblija naučno delo. Sad ću vam pokazati kako iz Biblije se dobija saznanje. Evo, postavit ćemo jedno pitanje, a onda ćemo tražiti da vidimo da li Biblija možda nam da odgovor na to pitanje. Ja verujem da ste se možda i vi pitali zašto sada nemamo dinosauruse. A svet postoji, jel tako? Znamo da su dinosaurusi bili izumrli, ali svet i dalje postoji. Zašto sada nemamo dinosauruse? Zašto ne živimo po 1000 godina i zašto nismo visoki po 7 metara? Vidite, arheolozi nalaze da smo visoki, da su ljudi bili visoki po 7 metara i Biblija kaže da se živjelo po 1000 godina, a zašto sad ne živimo po 1000 godina i zašto sad ne živimo, zašto sad nismo visoki po 7 metara? Ajde da vidimo, da otvorimo Bibliju, da vidimo da li ćemo tu naći odgovor. Imamo jedno kazivanje i jedan izveštaj, a to je Nojev i kazivanje Jeremijino koje će da nam da odgovor na ovo pitanje koje smo postavili. Šta kaže prorok Jeremija? Jeremija je živeo 6. vek pre Hrista i on je bio bliže svih tih promjena koje su bile od biblijskog potopa koji se dogodio 2344. godine pre Hrista, pa onda kad je došla Venera u naš sistem i tako dalje. Znači, on je vidio kakve se sve promjene dešavaju na zemlji i onda se molio Bogu i rekao: molim te Bože, pokaži mi kako se stvara ovaj svet. I jednog dana Bog mu se javio i rekao: Jeremija, pa siđi u kuću u Lenčarevu, pa ćeš da vidiš kako se stvara svet. On je sišao u kuću u Lenčarevu i šta je video? Video je kolo koje se okreće. I Bog kaže: pogledaj šta je u ruci Lončarevo i to ste vi u mojoj ruci. Šta je u ruci? Pa kolo. Znači, planeta koje se okreće, i sad znamo kojom brzinom se okreće, takav će biti sud. A sud je biološki život. Znači da biološki život, stvaranje, zavisi od te brzine okretanja oko ose. Ajde sada da vidimo šta kaže Nojev izveštaj. U Nojevom izveštaju o potopu Noje govori da je pre potopa bilo 10 meseci od po 30 dana. Znači da godina je trajala 300 dana, a ne sada 365 dana, 5 časova i 49 minuta. Znači tada je odnos sunca bio potpuno, sunce, zemlja bio je drugačiji. Znači, bili smo blizu sunca. Šta traži Biblija? Rekla sam vam da ona traži da uključimo i druge grane nauke. Ajde sad da vidimo. Ako smo imali 10 meseci, znači, bili smo bliži suncu, šta se tada dešava? Pa imamo brže okretanje oko ose. Šta sada? Menja se masa i menja se gravitacija. Shodno masi i shodno gravitaciji, tela, kako se brzo okrećemo, ona su izdužena. Znači, masivnije su kosti. Shodno tim kostima mora da bude masa. I masivniji smo tada. Znači, imamo masivnije telo. Onda, ta brzina okretanja oko ose ne dozvoljava da se emituje vodena para u kosmos, pa se oko planete stvara vodeni omotač, što plus dovodi do toga da kosti moraju da budu snažnije. Taj vodeni omotač je bio veoma osetljiv i, recimo, ukoliko udari neki meteor ili, da ne kažem, asteroid, on onda izgubi ugaonu brzinu okretanja sa planetom. Planeta se i dalje okreće, a taj omotač vodeni počne da pada. Ja sam kod grčkih filozofa nalazila kako palo nebo. Ja sam se pitala kako može nebo da padne. Pa ne može nebo da padne. Pa padao je taj vodeni omotač. A sve to što je udaralo u vodeni omotač, znači meteorite ili asteroide, naši preci su glorifikovali. I oni su boginje. Znači, mitovi su puni boginja koje su rođene iz vode.
To su meteoriti koji su udarili u taj vodeni omotač i rušili su taj vodeni omotač. I zato smo imali potop. Znači, potop postoji samo kada Zemlja ima veću brzinu okretanja oko ose, jer formira gore vodeni omotač. Nakon potopa, Noje jasno govori da smo dobili 24 dana više. Znači, Zemlja se pomerila iz tog odnosa Sunce-Zemlja, dobili smo sazveždje Ovna. I sad, šta kaže Biblija? Kaže, Bog je rekao ljudima, sad ću da postavim dugu u oblacima, da se opomenem, da više ne pustim potop. Pa potop ne može da bude zato što sa 11 sazveđa nemamo tu brzinu više okretanja oko ose, da se ne može emitovati vodena para i da se pravi vodeni omotač. Ne pravi se vodeni omotač. Vodeni omotač se pravi samo sa, kad je 10 sazveđa, 9 sazveđa i 8 sazveđa. E onda se pravi vodeni omotač. Zato Sumeri pričaju o potopu i više puta je na Zemlji bio potop. Čim se Zemlja udaljila od Sunca, smanjila je brzinu okretanja oko ose i više nije bilo potopa. A ta duga nam ukazuje da su počele da padaju na Zemlji kiše. A pre toga lepo Biblija kaže nisu padale kiše. Zašto? Pa zato što smo imali taj vodeni omotač. Noje je morao, kad je stao potop, nije odmah izašao iz broda, on je morao da se aklimatizuje na tu brzinu koju smo tada imali. E sad, znači, došli smo do toga da vidimo zašto smo bili visoki, je li tako? Znači, ta brzina okretanja kose je uticala na naše kosti i na masu. To je fizički zakon. Znači, brzina, veća masa i veća gravitacija. Ajde da vidimo zašto smo živjeli sad po 1000 godina. Brzina okretanja oko ose utiče na molekule vodonika u našem telu. Što se brže okrećemo, to usporavaju molekule vodonika. Zna se da naše ćelije svake 3 godine sada izumiru, svake 3 godine. A tada, zašto? Pa zato što imamo sporije okretanje oko ose. Tada ta brzina okretanja oko ose dovodi do usporavanja molekula vodonika i ćelije ne izumiru svake 3 godine kao sada. Jer ćelije počnu da izumiru odmah kako se rodimo, ćelije počnu da izumiru i onda se obnavljaju uvek manji broj i zato mi starimo. Tada su ćelije izumirale shodno brzini okretanja oko ose na veći period, recimo na 30 ili 40 godina. I onda zato smo bili dugovečni. I nema dugovečnosti, ja gledam, traže lek za dugovečnost. Biće sutra, a možda i malo sutra. Biće onda kada Zemlja promeni svoju brzinu okretanja oko ose. E sad vidite kako nam je, Biblija nam je ukazala zašto smo imali pre divove, zašto se živjelo 1000 godina, a zašto se sada ne živi. Pa zato što nemamo tu brzinu okretanja oko ose. Ovim smo dokazali i Georges Cuvier koji je primetio da vrste ostaju iste, samo se menja forma. Pa menja se forma zbog brzine okretanja oko ose. Po moje mišljenje, nego dobro. Sam saznala iz literature, da su ljudi u Lemuriji živeli 15 vekova. Koliko je onda brzina bila tada? E, gledajte, još nešto moram da vam kažem. Planeta Venera nije bila u ovoj orbiti gde je sada. Znači, taj prostor je bio ovaj prazan. Naša planeta je mogla da ide do koliko je Venera. Toliko sada nalazimo ovaj dokaze o tome. Recimo, na vratima sunčave kapije ucrtana je jedna orbita. Sad, naučnici smatraju da je to orbita Venere, međutim, sa malim odstupanjem. Ako su naši preci znali da odrede koja je orbita planete i kojom brzinom se okreće, pa onda kako su mogli da naprave
odstupanjima. Ne, to je zemljina orbita ucrtana. Znači, tada smo bili u toj orbiti. E, zato se dugo živjela. Zato se dugo živjela. Vidite, zemljina osa prolazi kroz osam sazvježdja, to je najmanje što ide. Najmanje može da ide prema Suncu, odnosno Sunce Zemlja da bude. I to je onda mnogo veća brzina i zato se mnogo više živjelo. I zato je bilo divova. Vidite kako nam je sad to lepo Biblija rekla. Zato je bilo više. E onda devet sazvježdja, recimo kod Herodota nalazimo kako je bilo, i Sumeri govori o tome, da su imali osam i devet bogova i da su bili dugovečni. Pa to su sazvježdja kroz koje je prolazila, kroz koja je prolazila tada samo zemljina osa. Znači, tada nismo imali, posle potopa, vidite, nismo imali, zato smo pre potopa su ljudi živjeli po 1000 godina i Noe je bio visok 3 metra. Znači, ta brzina okretanja oko ose dovodi do visine od 3 metra. Posle potopa smo dobili, ako se čita, pažljivo da se čita Noev izveštaj, vidi se da je posle potopa smo dobili 24 dana više, znači da je i dobili smo sazveđe ovna i više nismo imali tu brzinu okretanja oko ose. Eto, ajde sad idemo dalje. Venera je došla 1495. kad su Jevreji izašli iz Egipta. Ona je došla u Sunčev sistem i iz Jupiterove glave je ona nastala. I vidite, po mitovima jedino je Venera rođena iz pene, a inače sve druge Venere, puni su mitovi kako su druge bogine rođene iz vode. Pa one su rođene iz ovog vodenog omotača koje su rušile. I onda su i ljudi glorifikovali da bi ih umilostivili da ne dođe do potopa. A Venera je rođena iz pene zato što smo tada dobili vazdušni omotač. E sad, ledene kape nismo imali kad smo imali ovo brže okretanje oko ose. To smo dobili tek sa sazveđem. Molim? Da, sa usporavanjem smo dobili i dobili smo sazveđe ribe smo dobili 1495. Znači, Venera kad je došla, ona nas je opet pomerila i dobili smo godinu 360 dana. E sad, šta je Venera radila? Venera je mnogo problema pravila. Kao prvo, 800 godina nam je pravila problem, presecala je prvo zemljinu orbitu svake 50. godine i zato u Bibliji nalazimo da je svaka 50. godina bila oprsna godina, a onda je iznenada počela da preseca orbitu Marsovu, jer Mars dugo u mitovima je bio bog koji brani zemlju i odjednom u mitovima postaje bog koji ratnik. Bog ratnik. Zašto? Pa zato što mu je svaki 15 godina Venera pravila problem i ona mu je presecala orbitu. I sad gledam na internetu, naučnici se pitaju odakle dva satelita ima Mars. Pa ima i susreta Venere i Marsa. I lepo mitovi kažu kako su dobili dvoje dece, a dvoje dece to su dva satelita koje sad kruže oko Marsa. Eto, vidite kako smo iz Biblije. Hoću samo da vam približim Bibliju, da vam pokažem kako nam je Biblija dala odgovor zašto sada nemamo dinosaurusa, zašto nismo visoki i zašto da živimo 1000 godina. Hoću samo da kažem da brzina okretanja oko ose uslovljava kakav će biti biološki život. E sada, ajde, obećala sam da ću da vam pričam o zvezdanoj kapiji, kako sam došla do zvezdane kapije. Ovako, zvezdane kapije su princip kosmosa za biološki život. Znači, tamo gde je trodimenzionalni svet i gde je razvijen biološki život, mora da postoji zvezdana kapija. Zvezdane kapije leže u nepromenljivom magnetnom polju, i to je veza sa Suncem. Tu Sunce vezuje Zemlju za sebe. Kao što mi imamo pupak i sa tim pupkom smo vezani za planetu Zemlju, tako i planeta Zemlja ima pupak i vezana je za Sunce. Sunce ima pupak pa je vezano za galaksiju i tako dalje. Da bi razumeli
zvezdanu kapiju, moram da vam kažem princip kosmosa koji je, da vidite kako sam došla do zvezdane kapije. Princip kosmosa je 7 muzičkih tonova sa stresovima na intervalima. Kosmički princip koji stvara svetove, a to je Sveti Duh, ide kosmosom i stvara svetove i kad dođe na interval, on doživi stres i deli energiju. Naš biološki život je stvoren na intervalu. Želim da vam kažem, vidim da ljudi se pitaju odakle zlo na zemlji i to treba da se iskoreni i neće biti zlo. Molim vas da shvatite, ova dimenzija uvek će imati istinu i laž, svetlost i tamu, dobro i zlo, pozitivno i negativno, zato što je stvorena na intervalu. I Sveti Duh koji ide kosmosom, dođe do intervala, doživi stres i deli tu energiju na dva dela. Zašto je ovdje to potrebno? Pa potrebno je za nas, duše, koje dolazimo ovdje da bi prolazili kroz iskušenja. Kako možemo da prođemo kroz iskušenja ako je sve dobro? Ne može, mora da bude dve energije. I pozitivna energija da bi mi odlučili da li ćemo kroz dobro ili ćemo kroz zlo i da li ćemo biti pozitivni, negativni i tako dalje. Poslije ću vam pričati o tome još. I sada, šta se dešava? Ovo što smo sada pravili krug, mi smo se uskladili zapravo sa tim kosmičkim principom, 7 muzičkih tonova sa stresovima na intervalima, jer smo napravili krug. Jer Sveti Duh ide kosmosom, doživi stres, pa menja pravac, pa opet na intervalu doživi stres, menja pravac i stvara se krug i vraća se izvorno. E, mi kad smo sad pravili krug, mi smo se uskladili sa kosmičkim principom stvaranja kruga. E sad, šta se dešava? Kako sad sa zvezdanom kapijom? Taj zrak stvaranja dolazi iz pravca Severnjača. I kad dođe do naše planete, on doživi stres i ulazi u zvezdanu kapiju. Šta je zvezdana kapija? Zvezdana kapija je srce zemljino. I tu, zašto ne može severni pol da se preleće? Zato što na severni pol ulazi velika količina energije ili daje impuls našem biološkom životu. I ne može da se preleće, jer bi naravno, verovatno, letilica odmah izgorela. A onda 500 km u prečniku na severnom polu, to je zelenilo. Zato što tu velika količina energije ulazi. E sad, kako mi znamo... Možete da vidite posle u mojoj knjizi, vidjet ćete kako zrak stvaranja, znači taj Sveti Duh, dolazi do planete, doživljava stres i ulazi pravo u srce zemljino i daje impuls biološkom životu. Ako znamo prethodne severnjače gde su bile, znaćemo gde su bile zvezdane kapije. Prethodne Biblija govori o zvezdanoj kapiji, to jest ona ih naziva vrata bogova, da je bila u Vavilonu i da je bila u Betelu. I ako znamo da nam je Severnjača bila u zmaju, pa kad povučemo liniju tog Svetog Duha do planete, pa iskoristimo taj princip kosmosa sa stresom, ona ulazi pravo u Vavilon, možda vidite to u mojoj knjizi. Onda Severnjača nam je bila u Velikom medvedu, pa kad idemo do planete, isto doživi stres i ulazi u Betel. I sada imamo Severnjaču u Malom medvedu, isto tako ide do planete i tačno ulazi u Kosovo. Zato znači daje impuls našem biološkom životu. Zašto se čuva? Tačno ulazi tamo gdje je izgrađena baza Bonstil. Tu je tačno srce zemljino. Zašto mora da se čuva? Pa zato što tamo obitava princip kosmosa. Sveti Duh je tamo i onda zato mora da se čuva. Čuva ta zvezdana kapija. E sad, zašto je još bitan ovaj prostor? Recimo, naša Srbija leži kompletno u tom najsnažnijom nepromenljivom magnetnom polju. To polje je jako bitno zato što naš ovaj biološki život ima cikluse. Ima početak ciklusa i kraj ciklusa. Mi smo sada na kraju jednog ciklusa. Zašto ima početak i kraj ciklusa? Pa mora da ima kraj ciklusa, zato što mi sada na kraju ciklusa ulazimo u Božje polje. Prvo,
ulazimo u Božje polje zato što u Božjem polju vaskrsavaju pokojnici. Znači, mora da se vaskrsavaju pokojnici, onda da se očita program svakoj duši. I ovo polje, najsnažnije to polje, ono se diže u super prostor ili raj, bijel naziva to. E sad, mi svi koji živimo na ovom prostoru, mi ćemo imati iskustvo raja. Zašto naši preci znaju kako izgleda raj? Pa zato što se dizali sa ovim prostorom. Biblija kaže ovako, kad su pitali Hrista kako je to tvoje carstvo, on kaže, pa to je kao kad zasadite seme gorušičino, pa ono izraste. Znači, raj ne postoji odmah, nego planeta svoj prostor deo po deo uzdiže i zato se menjaju zvezdane hapije, nisu uvek na istom mestu. I planeta, zašto kaže raj na zemlji? U Bibliji takođe ima, Biblija govori kako je Eden odnet na nebo pre biblijskog potopa. Onda u duhu proroštva takođe ima da je Eden odnet na nebo. Šta ide na nebo? Ide taj prostor tog polja gde se nalazi ta zvezdana kapija. E sad ovako, aj sad da vam pričam zašto mi dolazimo ovde. Zašto duše dolaze ovde? Duše dolaze ovde da bi stekle iskustvo kroz materiju, da bi se oslobodile svojih ranjivih aspekata, a to je loša crta u karakteru, i da bi izgradile sebi telo za višu dimenziju. Pavle, Sveti Pavle kaže ovako, sve dok se ovo raspadljivo ne obuče u neraspadljivost, ne može da se ide u carstvo. Mi kad dođemo u biološki život, mi svoja dela beležimo. Evo kako mi beležimo svoja dela, to je jako važno da vam ovo prenesem. Svi imamo dva bitna dela na telu, a to su pupak, sa tim pupkom smo vezani za majku zemlju, to sam vam rekla, i imamo fontanelu kojom smo vezani za Božje polje. U Božjem polju Biblija kaže svako od nas ima knjigu istinitu. Znači, beležimo tamo svoja dela. Kako beležimo svoja dela? Svaka misao, svako delo, svaka reč kroz fontanelu ide u tu knjigu istinitu, ajde da je nazovemo CD, recimo, tamo napravi energetski zapis i vrati nam se pravo u dužicu oka. Vidite, nalazimo, stari su rekli, Bogu se ništa ne može prikriti. Evo vidjet ćete zašto ne može prikriti, kako mi sve zabeležimo. I vrati nam se pravo u dužicu oka. Znači, misao, reči, delo, pravu dužicu oka. Svaki 45 minuta, ne znam da li ste znali to, naša krv prolazi kroz dužicu oka. Šta nosi krv? I nosi, krv nosi ćelijama hranu i nosi kiseonik, je li tako? I naravno ponese taj energetski zapis. E sad možete misliti, mi imamo otprilike, ne znam, verovatno negde oko milijardu ćelija. U svakoj ćeliji se nalazi DNK i to u slanoj vodi sličnoj okeanskoj i u toj vodi postoje molekuli klastri. I sad gledajte, kada dođe krv i donese hranu, ona ide nosi hranu u svakoj ćeliji i kad uđe u ćeliju, ono delo, one misli, one reči, klastri snime, uopšte voda sve snima. Zašto DNK ima slova? Pa napravi prepis onoga što su klastri snimili. I naše delo odmah se nalazi u DNK. Znači, mi smo dali neku naredbu. Postoji enzim koga molekularni biolozi nazivaju redaktor. On ide stalno po lancu DNK, piše, briše, piše, briše. I oni pitaju šta on piše, briše. Pa on piše i briše naša dela, naše misli, naše reči. Zašto briše? Pa mi nešto kažemo, pa posle kažemo, ma ne, nije to tako, nego je ovako, pa onda, a ova dela, ili se pokajemo za ono što smo radili, jer pokajanje je veoma bitno, što ću posebno da vam pričam, pokajanje je gumica za naša loša dela iz toj knjige istinite.
sada, kad smo mi uneli u DNK, tada stupa na snagu životna energija koja gleda da se ispuni sve ono što smo mi dali naredbu u DNK. Jer životna energija ne zna šta je dobro, šta je zlo. Ona gleda da nam ispuni to. I onda ako smo nekom napravili loše, ne znači da će sutra nama da bude loše, nego ta životna energija gleda u skladu sa našim programom života, sa našom sudbinom, gleda da nam to napravi, da nam uzvrati to. Znači to što smo mi tražili, da nam se to ispuni. Možda neće da se ispuni sutra, ali ćemo napraviti. Zato se kaže, kako seješ, tako žanješ. E sada, kada čovek umre i duša napusti telo, ona mora da prođe kroz Božje polje i tamo se sreće sa svim svojim delima. Znači sve što nije izbrisano, znači ako se čovek nije pokajao, on nije izbrisao ta dela u toj svojoj knjizi istinitoj. I odmah kako uđe u Božje polje, on može da vidi sva svoja dela, jer vraća se kući. Naš dom je peta dimenzija. Tamo su nesavršene duše. I sada, šta se dešava? Duše kada vide šta su radile, njima odmah je žao, ništa ne vredi, mora da se vrati kući. E sad ću da vam ispričam nešto sa jednog predavanja što je meni jedna dama ispričala. Ovako je bilo predavanje, posle predavanja ona meni kaže, ja sam došla, slušam vaše predavanje, ako možda mi pomognete da mi kažete šta se to meni dešava. Pa reko, recite ako mogu. Pa kaže, znate šta, ja vidim ljude s repovima. Ja reko, ljude s repovima? Pa kako vidite? Pa ja i vidim da imaju repove, mazovce vidim i tako. A ja sam odmah shvatila šta ona vidi. Ona vidi svest. Na kom je stepenu svesti čovek? Ali dobro, pustim ja nju i rekao, dobro, kažite mi od kad vam se to dogodilo, kad vam se dogodilo to. Pa kaže, tada je dama imala preko 60 godina, ali kaže, dogodilo mi se kad sam imala 30 godina, imala sam neko gušenje i odjednom sam se našla na jednom putu i pored mene su išle još dve osobe, jedan muškarac i jedna žena, i oni su jako se plašili, drhtali, oni su videli šta su radili, odmah svoje delo. A ja se kaže, ništa nisam plašila. Ja sam išla tim putem, ali sam u dnu tamo videla da me čeka jedan brod i jedan čovek ispred broda i jedan android. I znam da sa njima moram da idem, ali kako ću da idem kad imam dete od 7 godina? I sad ovi se plaše i kad smo došli do tog čoveka, ja sam stala ispred njega i ja sam rekla, slušajte, ja znam da trebam da idem sa vama, ali ja ne mogu da idem jer imam dete od 7 godina, a nema ko da ga čuva. Ja sam samohrana majka i molim vas recite mi što se ovi tako boje. Oni drhte, ali ja se ništa ne bojim. Kaže, pa znaju oni zašto se boje. I sad kaže, onaj android je rekao, pa kako da je... Sad ovaj čovjek kaže, je rekao onako, pa dobro, učinit ćemo nešto. Android je rekao, pa kako da je pustimo kad je sve videla. Znači, videla je da prolazi kroz Božje polje, videla da se sreće sa svojim delima. Pa kaže, učinit ćemo nešto. I jednog trenutka ja sam bila u krevetu. I od tada ja vidim ljude sa repovima. I ja joj kažem, znate šta, vi budite sretnica. Vi vidite ljude na niskom stepenu svesti. Jer mi prolazimo kroz tri dela mozga, kroz gmazni, sisarski i ljudski. I tu se projektuje naša svest. I sve je to projektovano u našoj knjizi istinito. I ona kada vidi nekog čoveka, ona vidi na kom stepenu svesti. Ja kažem, to što vi vidite, to vi vidite na kom stepenu su svesti ljudi. Budite srećni. Ako ih vidite sa repovima, znači da su na gmaznom delu i nemoj bežite od njih. Ti ljudi će vam sigurno napraviti na gmaznom delu su, imaju loša dela i sklonite se od njih. I vi ste sretnica. Ja rekao, ajde mi recite, molim vas ovde sad ovako, da li ima ovde ljudi s repovima? Ona pogleda ovako, pogleda po sali i kaže,
onoga, onaj muškarac. Ne da ima, kaže, rep odavde mu ide, debeo, debeo, spušta se dole. A rekao je, ili ima još neko? Ona gleda, a evo i ona žena kod vrata ima isto tako veliki rep. Znači, ti su ljudi na gmaznom delu mozga. E, žena shvatila je da ona vidi ovaj stepen svesti ljudi. E sad još da kažemo ovako, želim da vam ovo prenesem. Zašto sada idemo u nultu tačku, to jest u Božje polje? Zašto je bitno to Božje polje? Zato što u Božjem polju vaskrsavaju pokojnici. Šta Sveti Pavle kaže? Sveti Pavle kaže ovako, postoji telo telesno i postoji telo duhovno. Prvo je telo telesno, a onda je telo duhovno. Znači, iz telesnog tela se rađa duhovno. Znači, u Božjem polju rađaju se dve duše iz svakog tela. Znači, svi oni koji su pokojnici, oni će se roditi kao mlade duše. Zato se kaže da je samo se jednom živi, znači samo jednom smo kao čovek, a posle telo postaje božanstvo, postaje duša. Tada se rađaju iz tela dve duše, muška i ženska. Zato na groblje nosimo paran broj cvetova. Nosimo i jednoj i drugoj duši. Tada svako od nas ima tu svoju drugu polovinu. Razlika između druge polovine i srodne duše je ta što druga polovina s drugom polovinom smo se mi rodili iz istih ostiju i to je ta naša ljubav koju mi tragamo u biološkom životu, ali na kraju kada se usavršimo, mi se nalazimo u super prostoru, u raju i tamo živimo zajedno. Znači, sa svojom drugom polovinom se nalazimo. Tu se stvara ćelijska struktura i jednoj i drugoj duši i to su mlade duše i one se odmah svrstavaju po crtama u karakteru. Gledajte, kako je bilo telo, takva će biti duša. Znači, ako je to telo imalo problem ljubomore, gneva, mržnje, odmah će da ima te aspekte ranjive. I po tim ranjivim aspektima Božji sinovi, znači oni koji su usaglasili sva svoja dva duhovna principa i dobili telo, sad ću vam reći koje je telo, svetleće telo, oni se brinu o dušama. Odmah se svrstavaju duše po svojim crtama u karakteru. I to su srodne duše. Znači, ako vam neko kaže sreo sam srodnu dušu, znači vi pripadate istoj grupi, imate istog anđela čuvara i imate srodne crte u karakteru. Anđeli čuvari ili Božji sinovi u petoj dimenziji, oni imaju otprilike u grupi od 5 do 25 duša o kojima brinu. Duše tamo moraju da vuče, recimo mlade duše koje se nikada nisu reinkarnirale, one moraju da vežbaju i one im tamo simuliraju telo, jer duša koja nikad se nije, ona dobi šok kada uđe u materiju. I znači, tamo je naš dom. I tamo učimo i odande tamo nam se pravi sudbina, duše same, ima starije duša, koji isto imaju, svi imamo anđela čuvara, moramo da imamo anđela čuvara koji će da nas usmerava, jer mi dolazimo ovde da bi stekli iskustvo kroz materiju i da stvorimo sebi telo od ugljenika C7 za višu dimenziju. E sad, kako je to telo od ugljenika C7? Kako kaže Hrist? Hrist kaže ovako, u carstvo možda, jer su ga učenici pitali, kako mi možemo u tvoje carstvo? On je rekao, pa onda kada vam ni jedan ud ne bude taman, nego bude kao kad vas sveća blago osvetljava. U judaizmu Božji sin, kako je predstavljen? Videli ste svi metatron, kako izgleda. To je kocka sa 6 krugova u spoljnjem krugu, 6 u drugom krugu i jedan krug unutra gde je čovek raširenih ruku.
Pa zato vam kažem, Biblija zahteva da uključite i druge grane nauke. Pa šta to, na šta to, šta to nam predstavlja? Pa to je atom ugljenika C7. A ugljenik C7 ima svojstvo da upija svetlost. E sad misli, šta je vaznesenje? Vaznesenje je kada hemijski proces dovedemo do hemijskog procesa, kada naš ugljenik C12 pređe u ugljenik C7. Jer naša tela, jedna od pet elemenata koje gradi naše DNK je ugljenik C12 i uglavnom na planeti imamo najviše ugljenika C12. E sad, kad napravimo taj ugljen, napravimo, dovedemo do hemijskog procesa, onda ugljenik C12 prelazi u ugljenik C7 i sad možete misliti kada u svakoj našoj ćeliji više nema ugljenika C12, nego ima ugljenik C7 koji ima svojstva da upija svetlost. I zato su ta viša bića i zato Hrist kaže kada vam nijedan ud ne bude taman, onda možete u carstvo. Znači, tada telo bude kao da nas blago sveća, sveća osvetljava. To kaže šta sam sad, ode mi misao. Da li je to C12? 666. Tačno, izvinite, to sam upravo tela, hvala. Atom ugljenika C12 je 666, a ovdje imamo 661 kod ugljenika C7. I onda Sveti Pavle kaže, sve dok ovo propadljivo ne obučete u nepropadljivost, ne možete da idete u carstvo. E pa, evo koje je nepropadljivo telo, to je telo od ugljenika C7. Znate kako se to, ovo, mi samo ovdje možemo sebe da uzdižemo dobrim delima. Znači, gledajte, start naš je 3 milijarde vibracija i mi smo jedan duhovni princip. A mi moramo da usaglašimo i svoj drugi princip. Vi ste vidjeli da viša bića se predstavljaju sa dva krila. Šta znači? Nemaju oni bukvalno krila, nego to je simbol za dva uslađena duhovna principa i oni su predstavljeni u svetlosti, znači oni su dobili to telo od ugljenika C7. Mi ovdje se spremamo to da dobimo telo od ugljenika C7, ali moramo sa dobrim delima. Znači, moramo ukrotiti sebe, moramo kontrolisati naše, znači staviti pod kontrolu ove crte u karakteru. Morate sagledati sebe. Sokrat je rekao, najteže je spoznati sebe, a još je teže ukrotiti sebe. Hrist je rekao, zašto vidiš trunu oku brata svoga, brvno u svom ne vidiš. Znači, ne vidiš svoje, kakav si ti, ali vidiš, kako, vidiš crte drugoga koje su u karakteru. Znači, moramo da stavimo crte u karakteru pod kontrolom i moramo dobra dela. I od tih dobrih dela mi gradimo sebi, kako Hrist kaže, žitnicu. Stavite dobra dela u moju žitnicu, a kukolj bacite, sažežite. Znači, mi stvaramo vibracije, veći broj vibracija, mi stvaramo svojim dobrim delima i kad stvorimo taj veći broj vibracija, mi ćemo dovesti do hemijskog procesa kada ćemo dobiti to neraspadljivo telo i onda možemo da idemo u raj. I kad dođemo u biološki život, kad se duše reinkarniraju, evo sad ću vam reći to kako se reinkarniraju, kako se reinkarniramo. Prvo nas vodi anđeo čuvar. Uskladimo se sa magnetnim poljem zemlje i magnetnim poljem majke, pupkom. Prvo, odmah znamo već gdje ćemo se roditi. Birate gdje ćete se roditi. Duše biraju gdje će se roditi, a rađaju se tamo kod onih roditelja, jer spajanjem recesivnih gena tih roditelja stvaraju se svetlosni kodovi koji će brisati, kad mi stavimo pod kontrolom neku lošu crtu, recimo ljubomoru, laž, prevaru, stavimo, on će to da briše. Zato smo rođeni baš u toj porodici. E sad, u petoj dimenziji duše gledaju nas dole biološki život, kao što mi gledamo druge predstave, tako i oni gledaju. I tačno znaju, one duše gore znaju koja je njima porodica potrebna, ili one znaju koje ranjive aspekte imaju i šta treba da leče dole.
I oni biraju. I kada one reše, kada duša reši da dođe u biološki život, ona kaže svom anđelu čuvaru. I svi imamo, u grupama smo tamo, rekla sam vam, od 5 do 25. I ona kaže anđelu čuvaru, ja bih htjela da se reinkarniram sad, hoću dalje da učim. Jer nema odlaska u višu dimenziju, ne možete dobiti svetleće telo dok ga ne stvorite. Niko vam to ne može popraviti, pomoći. Niko vam to ne može pomoći. Mi pričamo o duhovnom svetu i anđelu. Gledajte. Svetu anđela i svetu duhova, to su dve različite. Vidite, ceo kosmos je fizika i hemija. Materijalno sve, možda će se neko odmah buniti, reći će nije, ali ja ću da vam pokažem po Bibliji. Biblija nam govori da je viša dimenzija i itekako materijalna. Kako se razlikuje dimenzija od dimenzije? Imao 11 dimenzija, ali ja ću samo da vam pričam do 6. dimenzije. To je taj viši prostor ili raj, kako Biblija naziva. Naš trodimenzionalni svet i sve ove dimenzije se razlikuju samo po gustini materije, razlikuje se po fizičkim i hemijskim procesima i, čekajte, sad mi je otišla misao, još po nečemu, ali dobro, setit ću se. Znači, sve je materijalno. Šta kaže Biblija? Kako sam ja shvatila da je, da je viša dimenzija materijalna? Pa lepo Biblija ovako kaže. Viša dimenzija, to je raj, kad su Hrista pitali kakav je to raj, ja sam vam rekla, on kaže kao gorušićino seme. Ali nalazimo i drugo, da je raj ima zlatne ulice, su popločane zlatom. Onda kaže, ulazna vrata u gradu su od jednog zrna bisera. Znači, to je materijalno, nema šta da mi razmišljamo da nije. Onda kaže ovako, raj ne potrebuje ni sunce, ni meseca da ga osvetljava, jer ima žižak koji ga osvetljava. Dok ja nisam shvatila šta je žižak, pa žižak je ugljenik C7 koji ima svojstvo da upija svetlost. Znači, taj raj uglavnom je satkan od ugljenika C7, kao što mi imamo ovdje najviše ugljenika C12, tako raj ima ugljenika C7. Zato vam kažem, svaka dimenzija je materijalna, ali se razlikuje po hemijskim procesima, fizičkim zakonima i po gustini materije. I frekvencijama, izvinite, evo to sam zaboravila da vam kažem. Svaka dimenzija ima svoju frekvenciju. I to vam je, kažu, ovako sam došla do toga da je dimenzija od dimenzije samo po jedan santimetar udaljena. Da, jedna udaljena samo po jedan santimetar. Pa to vam je isto, kao kad uzmete radio stanicu pa okrenete i frekvenciju promenite, imate drugi prostor, tako vam je to. Aj sad ovako da se vratimo na to kako se duše rađaju. Znači, kad duša hoće da dođe dalje da uči, znači sebe da sprema, jer svi stremimo, verujte, mi smo ovdje svi jedan duhovni princip. I svi stremimo k tome da imamo dva duhovna principa da bi se uzdigli u onu dimenziju da završimo sa reinkarnacijama, nema više smrti. Drugo, nema više bolesti. Onda ste u večnosti. Nema tamo, nema dve energije. To sam vam rekla, samo u biološkom životu imamo dve energije. Zato što ovdje se deli energija na dve. Onaj princip kosmosa deli na dve energije i ovdje imamo dobro i zla. Tamo nema, tamo je samo dobro. Samo dobro, samo pozitivno, samo istina. Onda možete misliti kakav je život. Pa to je potpuno nešto drugo. I svi stremimo k tome da imamo to telo, da dobijemo to telo koje je večno telo, nema bolesti, potpuno jedan divan život, da vam ne pričam sad šta sve u raju, nego da se vratimo na ovo, da vam kažem kako se rađaju duše. Kada duša hoće da se rodi, ona kaže svom anđelu čuvaru, onda anđel čuvar na osnovu prošlog života, zato vam kažem, veoma je bitno ovaj zapis. Svaka duša kad izađe, ona ponese svoj zapis. Moram da vas naučim da se pokajete, da brišete. Mora da brišete, da ne izađete. Ili na osnovu onoga što vam je zapisano, tako će vam se graditi sudbina. E sad, kako se gradi sudbina? Anđeli čuvari će da naprave sudbinu u skladu sa našim ranjivim aspektima. Ako imamo aspekt ranjiv, recimo gordost, ljubomoru i laž, mi ćemo stalno biti izazvani. Napravit će se u predstavi našoj da stalno budemo izazvani u ljubomori, da stalno budemo izazvani u gordosti, u laži
sve dok ne shvatimo da... to su iskušenja. Znači, samo se prave iskušenja, a mi odlučujemo. Znači, neće oni da nama naprave sudbinu, pa da oni odluče kako ćemo mi postupati. Ne, mi odlučujemo kako ćemo postupati. I sada, kada odluči duša, dobila je sudbinu, sad govorimo o staroj duši, a poslije ću vam reći o mladim dušama, kad odluči duša i izabrala je gdje će se roditi. Znači, izabrala je porodicu i sada čeka. Jer, gledajte, svi dole imaju svoje sudbine i sa duše gore gledaju sudbine njihove dole i zna se ko će s kime biti, šta. Sve je program, verujte mi. Ništa nema bez kontrole. Samo ću malu digresiju da napravim. Homer u Ilijadi i Odiseji je sjajno napisao kako bogovi sede na oblacima, posmatraju opsadu Troje i imaju svoje favorite. To mi se jako dopalo. I naravno sad kroz svoj rad ja sam videla da je zaista. Ja sam mislila tada da je to pesnički način izražavanja, međutim nije to istina. Oni zaista prave životne predstave ovde nama. I mi, tačno se zna koja će duša da uđe kad u koju predstavu. E sada, da se vratim sad na ovo, znači duša je spremna, dobila je sudbinu, prihvatila je to. Odmah da vam kažem, niko duša ne tera da dođu dole, niko ih ne maltretira, sama duša odlučuje. Njoj se pročita sudbina i ona prije nego što siđe dole, ona vežba sa svojim anđelom čuvarem. Međutim, kad siđe dole, mora to da se nema, jer onda nemamo svoju volju. Onda nema volje svoje, znači mora to da se... mora da se blokira to. I onda kad prati se majka, znači prati se kad treba gde da se rodi i zna se sad u ovoj porodici i sad čekaju kada će dete. I kada se, kada majka začne, onda se čeka da se stvore svi organi. Kada se stvore svi organi, onda se usklađuje anđeo čuvar, pomaže duši, usklađuje se duša sa magnetnim poljem zemlje i sa pupkom majke i zaposedne duša telo. Mi žene znamo kada to je ono blago treperenje, to je otprilike oko 4 mjeseca, to blago treperenje u stomaku i mi kažemo duša je oživela, beba je oživela, u stvari duša je tada došla, zaposela telo. E sad, šta je važno za dušu? Za dušu je tada najvažnije da napravi dobar spoj s mozgom. Da bi mogla da osjeća spoljni svet. Mlade duše imaju problem koji se prvi put reinkarniraju, jer kad dođu u telo, one dožive šok. Jer je to čvrsta materija, dožive šok i ne napravi dobar spoj sa mozgom. I šta se posle dešava? One onda čuju anđela čuvara, čuju svoju petu dimenziju tamo, čuju spoljni svet. I to su psihičke bolesti. Nastaju psihičke bolesti. Eto, ja sam uglavnom vam sve, samo da vidim da li još nešto imam. Vaskrsenije, naravno, pitaš, samo da vidim da li još nešto trebam da vam od ovo što je bitno. E, dobro. E sad ovako, šta je 40 dana? Kada duša napusti telo, njoj se u petoj dimenziji, znači vraća se kući, prošla je sve ovo, prošla je, znači, kroz Božje polje, vratila se kući, na vratnicama je dočekuje anđeo čuvar, tamo je velika radost, pogotovo ako nas čeka, ako naša druga polovina, to je naša ljubav, ona nije dole reinkarnirana, nego je na vratnicama, čekaju, pravi se veliko slavlje, se duša vratila kući posle jednog, a pogotovo ako duša ima tešku karmu i to onda jako umorna. I sad, onog trenutka kad je duša završila taj život, počinje očitavanje programa upravo završenog života koje traje 40 dana. Šta mi slavimo? To jest, šta duša slave i šta mi dajemo pomen? Mi dajemo pomen duši, slavimo zajedno sa njome njeno očitavanje programa, znači očitavanje programa njenog upravo završenog života.
Nakon toga duša je slobodna, može da se odmara, ima pravo na odmor, vraća se ponovo u svoju grupu, ako nije završila da dobija telo od ugljenika C7. Šta sad hoću da vam prenesem to? Jako je važno da 40 dana, ne čeka se tačno 40 dana, nego da se slavi ranije. Jer ako, recimo, ako je čovjek umro, recimo, posle podne ili pre podne, a mi slavimo tačno 40. dana u podne, onda gotovo, njoj je očitan program, ono, nema ništa, ne vredi, ta duša ne može da dođe. Šta sad? Duša silazi dole. Ako vidi da se duša prati gore, da znate, oni vide sve, sve nas vide ovde šta vam ja pričam sada. Samo gleda ko će da poštuje, ako ne. Sada, šta se dešava? Duša zna da je slave, sada daju pomen. Jako je važno da se to slavi kod kuće. Sredom i subotom. Zašto sredom i subotom? Pa zato što su sredom i subotom otvoreni portali. I duša može da siđe dole. Znate kako uvek stavimo jedan okrenut tanjer? Stavimo jedan okrenut tanjer, a videla sam sad rade po hotelima i po restoranima, nemojte to. Duša ide kući. Duša hoće da se oprosti, jer je to ono zadnje njeno tada, u toj porodici. I ona se oprašta i sa porodicom, sa okolinom, onda ide na groblje. Veoma je bitno kada se daje pomen da se ide na groblje, jer duša hoće tamo da ide, da se pozdravi sa telom. Jer gotovo je. Njoj se program očitao, to telo sada čeka vaskrsenje. Ta duša koja je izašla, ovo ne smijem da zaboravim da vam kažem, ona je ostavila u ključnoj kosti princip rađanja duša. Koji princip je rađena duša? To su 8 subatomskih čestica poređenih u paru. I kada se uđe, kada zemlja promeni frekvenciju, zato vam kažem, mora da se u ciklusima bude, mora se uđe u Božje polje. Kad zemlja promeni frekvenciju i dođemo u Božje polje, onda tu stupa na snagu taj fizički zakon kosmički, koji će da pokrene to bi subatomske čestice odmah i da budu rođene dve duše, to sam vam rekla. Dve duše u paru bude, muško i žensko. Vi ste tu, vaša druga polovina je ta duša s kojom ste rođeni na dan Vaskrsenja. Zašto? Hrist kaže ovako, sad ćete bolje to da razumete. Hrist kaže ovako, sebe naziva sinom čovečijim. To ste čuli. A zato što je postao od sina. Od čoveka je postao. Od tela čovekov. Znači, princip je uvek isti. Duše vaskrsavaju u mlade duše iz tela. Iz kog tela? Čovečijeg tela. I zato je ovaj biološki život jako bitan. Vidite, ovdje se rađaju duše, ovdje se stvaraju duše. Da nema tela, recimo kad bi mi uništili sva tela, nema duša, pa šta bi bilo? Ne može. Mora da postoji. Znači, nema uništenja biološkog života. Ako se, recimo, završi biološki život na ovoj planeti, pa bit će drugde, na drugoj planeti. Znači, nema uništenja biološkog života. Da li ima veze sa aureolom po glavi? Ima veze, pa to je sve, zato se predstavlja svetlost. Zato se više biće predstavlja u svetlosti, zato što imamo svetliće telo. I kad ih predstave sa dva krila, to sam vam već rekla, ne znači da imaju krila, nego samo zna se da imaju dva usaglašena duhovna principa. Znači, oni su postali Boži sinovi, dobili su to telo, eto, za višu dimenziju. I niko to vama ne može drugi dati. Sami. To se sve dešava iznutra, da znate. Niko ne može nikome dati. Ovo sada kada ulazim, evo samo još ovo da kažem, zapamtite. Kada sada uđemo u Božje polje, mi se srećemo sa svojim duhovnicima, Hrist je rekao svojim učenicima, sada vodite računa šta radite. Nemojte posle da me vučete da haljinu pa da mi kažete ja tebe poznajem. Ja ću da kažem ja tebe ne poznajem. Zato što duše kada dođu u Božje polje, odmah vide šta su radile i znaju da će ponovo morati da se reinkarniraju. I sad, kako svoji duhovnika traže pomoć, ali oni ne mogu, zato što se sve dešava unutra. Znači, nema tu, stvoritelj je jako dobro to izdizajnirao. Svi mi sami sebe izgrađujemo, zna se, sve je strogo definisano. Zna se čemu služi biološki život, zašto je Božje polje,
zašto je peta dimenzija dom duša, šesta dimenzija to su ti Božji sinovi koji brinu o biološkom životu, oni nam prave predstave, oni nas stalno nadgledaju. Nema ništa bez kontrole. E sad izvolite. E sad, to je već drugo. Gledajte, sad to ću da vam kažem. Ovo što napadaju homoseksualce i tako. Ja sad u ovoj knjizi imam, ja sam napisala to. E da, da, izvinite. Ja sam čak to pisala o tome, o homoseksualcima. Šta je to? Duše žele, recimo muška duša želi iskustvo u muškom telu. Ili muška duša hoće da ima iskustvo u ženskom telu, ali pazite, ženska duša. E sad, Božji sinovi im dozvoljavaju, dušama je sve dozvoljeno. Oni im kažu, nemoj to, ali duša hoće da stekne. Hoću da vidim kako mi ako se rodim u muškom telu. I sada, šta se dogodi? Rodi se ženska duša u muškom telu. Vidjeli ste da mnogi ne mogu da izdrže to, jer je to ženska duša i traži operaciju da se vrati muško telo, hoće da bude žensko opet. Pa zato što je duša unutra ženska, hoće da se vrati to. Da se vrati svom polu džabe, to jeste sad ona vidjela iskustva, ali ne može da izdrži u tome. E sad, šta se još dešava? Ja sam tu studiju jednu napisala o tome. Šta se još dešava? Šta homoseksualci? Pa to su dve duše. Šta je stvoritelj napravio? Da se tela zaljubljuju. Čekajte ovako, sad samo malo da se priberem da vam ovo. Znači, ukoliko je u telu muškom ženska duša i u drugom muškom telu ženska duša, te duše se zaljubljuju u tela. I sad ta ženska duša se zaljubila u ono muško telo. I ova duša ženska se zaljubila u muško. Pa šta oni budu? Pa oni budu homoseksualci, a to su u stvari dve ženske duše u tom telu. Eto, to vam je to. Znači, duše ne menjaju pol. Duše ne menjaju pol, samo mogu da promene telo, da budu rođene zbog iskustva u muškom telu ili ženska duša u muškom telu ili muška duša u ženskom telu. Eto, zbog iskustva i njima dozvoljavaju, pogotovo na kraju jednog ciklusa, najviše imamo toga, a mi smo sada na kraju jednog ciklusa. Vidite po svemu da smo na kraju jednog ciklusa. Šta se dešava sada na planeti? Pa naša planeta uništava svoja četiri elementa i se priprema da promeni frekvenciju i da uđe u Božje palje. Zašto kaže sve se na Zemlji dešava? Mnogi me pitaju, pa kako ćemo mi da letimo? Pa nigde ne letimo, samo se promeni frekvencija. Šta radi Zemlja? Sad uništava četiri elementa, vodu, vatru, zemlju i vazduh. I zato imamo poplave, vidjeli ste, zemljotrese, klizišta, uragane. Šta sa zemlja mora? Zemlja mora da uništi četiri elementa, pa da ih prestruktuira, da bude isti odnos onaj kako je stvoritelj napravio. Da se zna u jednoj čestici koliko ima vode, koliko vatre, koliko vazduha, razumete? I to nije planeti, mi smo već 30 godina skoro u tome. I sad je pri kraj, jer ja vidim da, šta još mora zemlja? Mora da napravi hvatne promjene na svojim bićima. Nama mora da se napravi kvantne promjene na nama. Šta se, koje promjene? Recimo, u dužici oka ova žuta mrlja mora da se skloni da bi mi mogli da imamo višedimenzionalni vid. Onda mora da se pokrene čestica somatid u našoj krvi, jer ona otvara genetske kodove na očitavanju programa. Kad uđemo u nultu tačku, ta čestica somatid koja se nalazi u našoj... Da, čestica somatid, zna se to. Molekularni biolozi znaju da postoji ta čestica. Ona otvara genetske kodove. Ona mora da se aktivira isto. E, tu ima u mojim knjigama, ja sam vam napisala koje sve kvantne promjene mora da se da se urade na svim bićima, znači i na nama i na kompletnom biološkom životu, da bi mogla da promjeni frekvenciju. Eto,
pitam povodom Vaskrsenja, da li je ovaj proces nastupio ako se frekvencija Zemlje menja? Ne, mora da, gledajte, moramo da se nađemo u Božjem polju, a to će duša odmah znati da smo u Božjem polju. I tek onda nastaje Vaskrsenje, razumete? Znači, moramo da dođemo dotle. Nije još... E sad, gledajte šta ima kod, u otkrovenju. U otkrovenju, mi smo već ušli u polje kada trebamo da uđemo u Božje polje. I to smo ušli već u martu. Ali zašto ne možemo još da uđemo? Pa verovatno Zemlja, ja vidim, još ona nije prestrukturirala svoja četiri elementa. Ne može da promeni frekvenciju. Naš ciklus je počeo 623. godine pre Hrista. I jako dugo traje, to je skoro 2700 godina. I šta je rekao Aristotel? Je rekao da su ova četiri elementa veoma kvarljiva. Znači, pitanje koje smo poremećaj napravili sa Zemlja ne može sve to da vrati u sklad. I zato imamo, pa pogledajte koje uragane, koje poplave, koje... Zašto nemamo? Vidite, evo sad ovaj princip. Odmah da vam kažem, princip ovaj stvaranja vodenog omotača. Naša planeta, javili su, Eskimi su rekli nasi da sunce više ne izlazi na istom mestu i sad naučno je već dokazano da je naša planeta malo ubrzala. Gledajte, to malo ubrzanje je dovoljno da stupi na snagu kosmički princip stvaranja vodenog omotača. Zašto kiše padaju, velika količina kiše po kvadratnom metru? Pa zato što stvara se vodeni omotač, počne se stvara vode, stupa na snagu taj kosmički princip o kom sam vam pričala, stvara se gore vodeni omotač, ali pošto planeta nema dovoljnu brzinu okretanja oko ose da drži taj omotač, on se sruči tamo gde je otežao. I zato imamo velike količine kiše. Da se mi srećemo sa Vaskrsnima u realnosti, u fizičkom telu, pa me zanima vaše mišljenje. Zato, da li se mi srećemo se. Vi se stalno srećemo. Samo, gledajte, vi se sa svojim najbližima tamo srećete. Srećete se u našoj dimenziji gde borave duše još sa jednim duhovnim principom. Samo sam jednom u jednoj grobnici u Egiptu videla jednu fantastičnu fresku gde iz sarkofaga izlazi čovek sa jednim krilom, znači jedan duhovni princip, ali nemam to u knjigama, nisam mogla da stavim jer nisam to skinula i jako mi žao što nisam skinula. Gledajte, srećemo se, svi se tamo ponovo srećemo. Vi ćete videti. I ovde se srećemo. Pa vi ne znate, recimo vi i ovaj gospodin, kad ste bili u nekim reinkarnacijama tamo. Možda ste u prethodnoj reinkarnaciji bili zajedno. E sad, šta? Kad su velike ljubavi u pitanju, onda anđeli čuvari moraju da vode računa da se te dve duše ne sretnu, a nemaju program da u ovom životu budu zajedno. Gde su, recimo, vi sa vašom drugom polovinom, sad u predstavi, ovoj napravljen vam je program, vi u ovoj predstavi ne treba da budete zajedno. E onda anđeli čuvari moraju da vode računa da se slučajno ne sretnete ako je i ta druga polovina vaša upravo tu dole. Ako se sretnete, onda je to ljubav, onda ne mogu ništa da urade. E sad, anđeli čuvari, oni su odgovorni Božijim sinovima. Onda oni dobiju ovaj minuse zašto nisu vodili računa o duši koju moraju da čuvaju. Pa vi ste videli šta kažu, nema... Sve dok ima veka, ima i leka. Videli ste, dogodi se strašan sudar, a čoveku ne bude ništa. Pa sačuvao ga anđeo čuvar, jer njemu nije program, mora još da bude u biološkom životu. Znači, još mora da prolazi kroz iskušenja. Nije prošao čitav program koji je njemu dat. Da li je moguće, negde sam čuli da je to što ne bih da ne može, ne. Jedna, ovaj ne može da se deli na više. To je strogo sve definisano, jer zna se ta duša šta je, dokle je došla. Vidite, sve je, to sam zaboravila da vam kažem, u Božjem polju kad se rađaju duše, odmah se formira ćelijska struktura.
i sve nama ostaje u dužici oka. U dužici oka vam ostane svaki, svaka reinkarnacija vam je u dužici oka. Sve vam je tu zabeleženo. I duša kada dolazi, ona uvek unosi to. Unosi u život, ali je to, to je negde ne sme. Ona sada mora ovaj život da vodi, da se vidi kako će sad ovo, kako će izvesti ovo sve što joj je dato. Znači, kako će prosti ta iskušenja koja su joj data, da bi sebe izlečila. Je li ima još pitanje? Ja sam znači da vam par treba, moram da vam kažem i ovo paklo, da ne postoji to da smo bačeni u neka grotla lave i to ne postoji. Šta se dešava sa dušama? Šta je u stvari pakao? Zašto se kaže, pazi šta radiš da ne goriš u paklu? E sad ćete vidjeti zašto. Duše, destruktivne duše, koje dobiju mogućnost mnogo puta da se reinkarniraju i kad dođu dole, uvek prave isto, recimo ubistva. To su destruktivne duše i njima se da mogućnost da one same da se poprave, znači da ukrote taj svoj ranjivi aspekt, tu svoju lošu crtu u karakteru. Pa ako ne uspe to da uradi, duša kad se vrati nazad, onda ih odvajaju na jedna posebna ostrva, te destruktivne duše. Gledajte, niko ih ne maltretira tamo, nego im se ne dozvoli da zaborave svoje loše delo i moraju da osjećaju onu emociju onoga kome su to napravili. Mora da to, i to sve dok ne sagore to u sebi, taj loši aspekt. I to je sigurno jako teško. Pa to mogu misliti kako je to bolno i teško. I, pa ne znam to da vam kažem koliko treba duši. I zato samo to ima, samo to, nema ništa, ali morate, zato vodite računa, spoznajte sebe. Šta Hrist kaže? Pa nemoj da gledaš trun u oku brata svog, nego gledaj brnu svom. Vodite računa o sebi, spoznajte sebe. Ali da vam kažem, jako je teško spoznati sebe i ljudi neće da spoznaju sebe. Ja više nikome ne kažem, a vidim ko ima šta, koji problem ima, koje loše crte u karakteru. Recimo, jednoj mojoj sestri sam rekla ko je loša, ona se uvrijedila, ne razgovara sada sa mnom. Što sam joj to rekla, smatra da sam joj najveći neprijatelj. A ja sam joj dobro uradila da to dovede pod kontrolom, da i samo iskontroliše. Ona kaže, ne, ja sam dobro, ti si loša što si mi to rekla. Znači, nemojte se baviti tuđim problemima, nego se okrenite sebi. Pokušajte da spoznate sebe. Pitajte se, zašto sam ja ovdje došao? Ako verujete u reinkarnaciju i znate da postoji ta reinkarnacija, onda pitajte sebe, što sam se ja sad reinkarnirao ovdje? Koji je razlog što sam ja došao tu? Ajde sad da vam kažem još pokajanje. To je jako bitno, pokajanje i oproštaj. Ajde sad da vam kažem pokajanje. To je jako bitno. Pokajanje je gumica za brisanje naših loših dela iz ovog, što sam vam rekla, Božjeg polja, iz te naše knjige istinite ili uslovno rečeno da kažemo tog CD-a. Svako od nas zna šta je loše napravio. Šta tada radimo? Osamite se. Uveče, osamite se, napravite retrospektivu i uđite u to vaše loše delo. I počnite da evocirate to loše delo, ali nemoj da branite sebe, da kažete pa ja ne bi to uradila ili uradio da on meni to nije uradio. Ne, nego morate iskreno da se pokajete, iskreno da vam bude žao u srcu. Gledajte, treba da osjetite. Jer šta je pokajanje? Pa pokajanje je aktualna sila koju vi morate da izazovete. Onog trenutka kada vam bude ovdje vas zaboli za to delo što ste uradili, vi ste stvorili aktualnu silu. Ta aktualna sila će preko fontanele, ovo što sam vam rekla, on je taj isti princip, ide u onu knjigu istinitu, izbrisat će to, vratit će se u dužicu oka i onim principom krv ono prenese do ćelije, onda ta vaše pokajanje snime klastri, DNK, onaj redaktor DNK prepiše i redaktor izbriše to. I vi onda nemate to više. Da, nemate više to.
I ja sam rekla, nemojte ljudi, pa sad ulazimo u nultu tačku, nemojte da zove, pa to vam ostaje u zapisu. Eto, to vam je pokajanje. A oproštaj, šta je oproštaj? Oproštaj je oslobađanje od negativne energije. Jer gledajte, vi, kad smo mi ljuti na nekoga, što nam je neko tamo nešto napravio, ali sad pitanje je zašto nam je napravio? On nam je napravio možda baš da nas izazove zbog tog iskušenja koje mi imamo, da bi prošli to iskušenje sa tim delom što je on napravio. I sad mi mrzimo nekoga. To je jako, po celom telu imamo negativnu energiju. Vi kad oprostite, isto tako se radi i oproštaj. Kao što sam vam rekla, radite pokajanje, tako radite i oproštaj. Oprostite i opet nećete, ili vi ćete pokazati da ste prihvatili taj kosmički princip pokajanja i oproštaja. I onda šta kaže, ima u Evanđelju po Marku, kaže oprostite da bi Bog oprostio, pazite, vrlo jasno, kaže, pogrešaka vaših. Znači, nama se neće oprostiti loša dela, to moramo da se pokajemo. Ali moramo oprostiti da bi se nama oprostili pogreške. Jer gledajte, živimo u svetu gde ne možete, a da ne slažete ponekad, da nekad niste ljubomorni na ne, pa prosto to bude. E sad, kad mi oprostimo, napravimo oproštaj, opraštamo, mi smo pokazali da smo prihvatili taj postulat, kad uđemo u Božje polje, nama će se takve sitnice brisati, koje smo mi isto zapisali tamo. Imamo mi tamo šta smo sve mislili, šta smo rekli, što smo mi zaboravimo, šta smo slagali, šta smo rekli, sve to stoji tamo zapis. Ali ako smo mi oprostili, onda će te pogreške da nam se brišu. Ali ako nismo oprostili, pa te pogreške će da nam uđu u program.